jednoj kući na ivici sela živeli su dečak po imenu Jovan i njegova mama. Kuća je bila stara, krov je prokišnjavao, pod je škripao, a prozori su šaptali priče kad dune vetar. Ali u toj kući bilo je topline, ne zbog peći, nego zbog ljubavi. Imali su samo jednu kravu, Belu, stara, blaga, spora. ali za Jovana ona je bila nešto posebno. Svako jutro je dolazio do nje, pomazio je iza uva i šapnuo joj neku tajnu. A ona bi mu odgovorila tihim prijateljskim mu. Ali jednog dana Bela je prestala daje mleko. mama je tiho uzdahnula. Gledajući kroz prozor, Jovane! moramo je prodati. Jovan se trgnu. Ali mama, ona zna kad sam tužan, ona je naša Bela. Mama mu stavi ruku na rame. Znam dušo, ali nemamo više ni hleba. Jovane, ili krava ide na pijacu, ili glad. Jovan je spustio pogled. Malo posle tog razgovora vezao je Belu konopcem i krenuo niz prašnjav put ka pijaci. U grudima, Kamen, u očima, suze, koje ne žele da padnu. Nasred puta ispod krošnje drveta stajao je neobičan čovek. Nosio je šareni kaput, šešir od lišća i brkove savijene kao opruge. Imao je malo veći nos. Kuda vodiš kravu, dečače? Upita čovek glasom što zvuči kao pesma. Na pijacu da je prodam. Odgovori Jovan tiho. Čovek se nasmeši i otvori dlan. U njemu Nekoliko zelenkasto svetlucavih zrna pasulja. čarobni su, reče. Posadi ih večeras i vidjet ćeš čudo. Ali samo ako veruješ, ako ne veruješ, to su samo obična zrna. Jovan pogleda Belu pa zrna u stomaku mu zatreperi i pristade možda iz tuge, možda iz znatiželje, možda jer mu je srce poskočilo od nade, iako mozak nije bio siguran zašto. Kad je stigao kući, Jovan je otvorio šaku i pokazao mami pasulj. Dao si kravu za pasulj. Povikala je. Jovane, sine, pa šta to učini? Ostali smo bez krave i bez večere. Mama se uhvatila za glavu. Nema večere, Jovane, idi u krevet, reče, i baci zrna pasulja kroz prozor. Kiša je šaputala po krovu, Jovan je slušao kako dobuje, da bi skrenuo pažnju sa sopstvenog stomaka koji je krčao od gladi. I tako utonuo u san. Sledeće jutro Jovan otvori prozor. I stade kao kamenjen. Ispred kuće rasla je stabljika, ogromna, zelena, uzdizala se pravo u nebo. To je čarolija, šapnu Jovan. Istrčao je napolje, zaskočio stabljiku i počeo da se penje više i više. Oko njega ptice, oblaci, veter, a vazduh je mirisao na karamele. Penjao se tako dugo, Na vrhu ogroman zamak lebdi u oblacima. crveni krovovi, Velike stepenice vode do zamka, vrata visoka kao tri kuće. Jovan udahnu duboko i otvori vrata. Kakva lepota, Kakva lepota, stolovi, stolice, čak i tanjiri. sve je bilo ogromno. Odjednom se zatresao pod. Bio je to div. Stopala su mu tutnjala poput gromova. Jovan pokuša da se sakrije ispod stola, ali pošto nije stigao do njega, sakri se nespretno iza kašike. Gladan sam, osjećam miris deteta, zagrme div. Jovan zadrži dah, ali dok se skrivao vidio je na stolu čudnu koku koja baš u tom momentu snese jedno zlatno jaje.
Pored nje na stolu video i harfu koja svira sama. Samo jednom da je dodirnem, da vidim da li je stvarna. Pomisli Jovan, pruži ruku ka harfi. Ali harfa zapevuši. Hej, Divus da i zagrmi. moja harfa. Jovan se trže i pojuri. Spasavaj se ko može! Viknu, kao da je tu s njim još neko. U tomu pade na pamet da su i koke ptice. Bar neka vrsta! Zgrabi koku pa je baci van kroz prozor. Dograbi i harfu i baci je. Ona nije ptica, ali je čarobna. Valjda će preživeti. Jovan potrča ka vratima. Spasavaj se ko može. Jovan se spuštao niz stabljiku. Brzo, brže, najbrže. Div za njim, stabljika se ljujala. Oblaci se raspršili od divove galame. Kad te uhvatim, platit ćeš mi za moju koku zlatonosilju. Jovan je stigao do tla. Zgrabio sekiru, Jedan zamah, drugi Tres. Steve pade, stabli da se sruši. tišina. Uveče u toploj sobi harfa je svirala tihu uspavanku. Mama i Jovan sedeli su za bogatom trpezom. Sa njima na stolu, Koka, pored nje, zlatno jaje, nisu više bili siromašni. najvažnije je bilo što su imali veru. Jer čuda postoje za one koji veruju, čak i ako su mali. I imaju samo Pasulj, čak i ako su mali. imaju samo Pasulj! Vidimo se uskoro.